Što se tiče priče i govora, tu sam. Sad će izaći u Grčkoj zbirka mojih takvih, nazvali su besedom, govorom do 90, 80, prve i druge, pa možda i 80. Kad sam prolazio kroz Grčku, išli u Malu Aziju, posete, i onda sam govorio na univerzitetu relativno novom u Trakiji, Demokritovo, to je tehničke škole, ali su deca bila izuzetno zainteresna i blagodareći našem prijatelju Manosu Emanuilu, i skoro bio tu, sad je akademik još, čovjek ima jedva od za 45-6 godina, 80 najviše. Pa će izaći to, pa ćemo prevesti na srpski. A preveo sam ovih dana, izašlo za ovaj simpozijum Svetog Maksima 10 dela njegovih, to je veliki otac, bogoslov i podvižnik carigradski u vreme cara Iraklija. Ima li ovo studenata? Profesor jedan u Atini, ne znam da li je, nije predavao našoj tekli, ona je medicinu, bio je tako pravio se pametan sve istoričar, izvede 5 studenata ovde da im ne šapću i pita kakva je veza vašeg profesora i cara Iraklija. Oni kažu bio pametan, bio mudar, bio čovjek inicijative, bio dobro, dobro, nije to. Dalje, bio je, kaže, inteligentan, bio je kao vi, bio je, dobro, dobro. Na kraju niko ne pogleda, on kaže, kad je vladao 610. do 641. E to je telefon vašeg profesora. 6-4-1-6-0. Dakle, preveo sam 10 njegovih dela Svetog Maksima na srpski sa kratkim uvodima i komentarima, ima jedan kratak uvod, njegov život kratak, i onda mojih 5 studija, da kažem, rasprava o raznim temama. Zadnja je najkraća koja je bila na ovom simpozijumu, već sam je unapred, što ja retko uradim, napišem. I za vas bi možda bilo najinteresantnije, i to bih hteo da par stvari pročitam povodom toga što govori čovek biće podvigan. To su 400 glava ili poglavlja ili slova ili o ljubavi. Sveti vladika Nikola je to nazvao stoslovi. Po 100 rečenica o ljubavi Svetog Maksima. To je jedno od vrhunskih dela i njegovih i opšte o istoriji svetih otaca, bogoslovja svetih otaca i spisa svetih otaca. Nikola je po ugledu na to napisao jedan stoslov, 100 takvih poglavlja u divnoj svojoj knjizi Kasijana pod naslovom Nauka o hrišćanskoj ljubavi. Pa da čujete samo nekoliko. Ljubav je dobro raspoloženje duše kojom ona ni jedno od postojećih bića ne pretpostavlja poznanju Boga. Nemoguće je doći u narav ili posed ove ljubavi onome koji ima pristrasnost prema bilo čemu zemaljskome i ovosvetskome. Pristrasnost. To je da ga voli više nego Boga. Jedna. Ako je život uma, svetlost znanja, poznanja, a svetlost ovu rađa ljubav prema Bogu, onda je dobro rečeno da ništa nije veće od ljubavi prema Bogu. Malo preskačem. Ko ljubi Boga ne može ne ljubiti svakoga čoveka kao samoga sebe. Može da negoduje zbog strasti oni koji nisu očišćeni kao ljudi, ali videći njihovo obraćenje i ispravljenje, raduje se radošću što se obrate pravom čoveku. Ko ljubi Boga, svakako ljubi i bližnjega. Blažen je čovjek koji može svakoga čovjeka podjednako voleti kao Bog. Kao što Bog, budući u prirodi, dobar i bestrastan, nepristrasan, sve podjednako voli kao svoja dela, kao svoju decu. Vrlinskoga, dobroga, proslavlja kao onoga koji je njemu blizak, a poročnoga voli zbog dobrote svoje. I ponekad ga u ovom svetu kara da bi ga obratio. Tako i čovek po ugledu na Boga slobodnom voljom voli sve ljude podjednako. Vrlinske ljude zbog dobrote, dobre volje i zbog prirode ljudske, a one druge i sažaljenja i želje da se obrate. Ko je u sebi stekao božansku ljubav,
ne umara se dosledno sledujući za Gospodom i Bogom svojim i vršenju njegovih zapovesti. Ovo je vrlo važno za našu temu. Ne umara se sledujući za Bogom. Kao što svetlo sunca privlači zdravo oko, tako i poznanje Boga privlači čisti um kroz ljubav. A strast pomračuje um i ona je protiprirodan pokret duše, strast, pristrasnost za nešto. Ako nešto, neko nešto želi, on se i trudi da to stekne. A pošto je Bog neuporedivo bolji i željeniji od svih dobara i željenih stvari, onda je požrtvovanje da dostignemo ljubav Božju najveće delo. Nemoj da prljaš telo svoje sramnim delima i ne oskvrnjuj dušu sramnim zlim pomislima. Um se otuđuje od smelosti pred Bogom, naravno, bezi molitve, kad se druži sa zlim i prljavim mislima i željama. Strašna istina, ali istina. Ako neke ljude mrziš, druge niti ljubiš, niti te mrziš, treće ljubiš, ali srazmerno, a neke jako ljubiš, znaj o te nejednakosti da još nisi stekao pravu povoliku ljubav. Zlo je pogrešna upotreba pojmova, a za tim sleduje zloupotreba stvari. Strašna istina i činjenica. Sav cilj Božji zapovesti jeste da um čovekov oslobodi od neuzdržanja mržnje, gnjeva i da ga dovede u ljubav prema Bogu i prema bližnjima. I završna, prevedena je u srpskom, ima u Hilandaru, ima u Peći taj rukopis, i to je rukopis koji je 81. godine u nedelju pravoslavlja spašen prilikom podmetanja šiptarskog požara. Skočila je jedna sestra i jedan jeromonah, razvalili prozore, požar se odozgo spustio jer su oni gore u krov podmetnuli, izbacili knjigu, bila kišica, a kola vatrogasna su dolazila iz Peći šiptarska prazna i vraćala se, to je cisterne. U tom rukopisu zadnja rečenica ili slovo ili poglavlje kaže: mnogi su mnogo reči napisali i rekli o ljubavi, no istinsku ljubav može naći samo među učenicima onoga ko je rekao da je istinita ljubav, to je Hrista. Zato su ljubitelji Hrista govorili: ako imam dar proroštva, znam sve tajne znanja, pa sam gotov i tijelo svoje da dam na žrtvu, a ljubavi nemam, ništa sam. I tako dalje. Ovo ovde na metu u biblioteku, ove naše bibliotekarke, ne znam, mislim da nisam dao. Dakle, naša je tema čoveka u biće podviga. Podvig je slovenska reč i zamenjuje u slovenskim jezicima, dakle i u srpskom, grčku reč askeza. Askeza, kako je mi čujemo i kako je nažalost tumače najčešće naši priučeni vajni intelektualci, o novinama da ne govorim, to je najnepismenija, najpretencioznija sve danas. Ili su pre, prekuče, na posticaj naš, sam i ja učestvovao Filohije, pa je bio u sinodu, pa je sinodan otišao patrijarh i vladika Irine i on kod predsednika države, ja sam mu napisao pismo, ali će nešto biti od toga povodom Kosova. I odmah je novinar napisao, preneo mišljenje navodno, kako se zove, stručnjaka za crkvena pitanja Tučića. To je jedan duduk od čoveka. Bio je poštar Živica Tučić, u Nemačkoj ambasadi nosio ovo kad treba da se odnese. Posle je prešao u Batijašu, isto to u pravoslavlju nosio. Koliki je neznalica kad smo predložili i Žiče, i hvala Bogu, Nikola je uvršen među svece, on je tada napisao da to nije pravilno, da to ne može tako. Ja mu napišem pismo, bio je tada u pravoslavlju, bilo mi žao, mislim, posluga je bio, da ga vređam, rekao sam mu, neću objaviti, ti si neznalica obična. Nažalost, oni ga uzimaju kao krik, kako to zove komentator, kao onog drugog pokvarenog čoveka, onoga Mirka Đorđevića, i tako uzimaju, ali to pokazuje da su naši novinari besovesni, da ne znaju koga pitaju.
Čovjek je duduk o svemu. Pripada nekoj sekti, ne znam kojoj, nije ni član pravoslavne crkve, živi sa tucima. Dakle, nivo na koji su spali i oni onda posvećuju. Jedna takva novina, jedna takva televizija ovih dana nazvala sebe sa Kosova Kosovari. A to je šiptarski naziv. Ja sam u svoje vreme onome neseći Kušneru, kad je bio on šef na Kosovo, joj je došao na to, gospodine Kušner, Kosovari su šiptari, Srbi su Kosovci, pa pesma Jovan Kosovac. To je ogromna razlika. Ali imamo ljude gore nego priučene. Sada pričam, dakle, grčka reč askeza, askisis, nije to što na zapadu misle. Neko mučenje sebe, to otprilike znači. Neko mučenje sebe, recimo, će baš danas videh ove modiskinje jadne kako muče sebe da bile mršave. Kakve sve askeze na sebi ne sprovode. A piše, nažalost, i kakve zloupotrebe bivaju. Ne samo od njih, nego od. Strašno možete da vidite, ne između redova, nego javno, kakav je nivo naše vladajuće kulture, civilizacije. Takva je dominantna. Kao što je evropska, euroamerička. Takva je dominantna, koja vlada kao duh vremena, kako je govorio apostol Pavle i ponavio otac Justin u svom tekstu, duh vremena. Ko se tome ne počinjava, on je nije normalan. Tom duhu vremena je nenormalno postalo normalno. Videli ste priču sa onim nastranima. Znate kako iz Turce zovu Pustahije. Znate na šta mislim. Dakle, to nije askeza. Askeza je jednostavno ono što mi kažemo na srpskom, nažalost, i slovenskom, upražnjavanje. Upražnjavanje je po meni glupa reč, ali tako govorimo. Čovjek nešto upražnjava, to je čini ga praznim. To je besmisleno, ali nažalost tako. To je upotrebljava, vrši. Funkcija je možda bolje, vršenje neke funkcije. Hrvati kažu obnosi dužnost, recimo ministra, uprti na leđa pa obnosi oko. I to je besmisleno. Ali i naše upražnjava službu ministra. Isto tako, ne znam otkud ta reč, možda na prvobitnom slovenskom nije to značila. To je služenje, to je rađenje, to je aktivnost, delanje, delatnost. Delatnost ministra, to razumem, ako delaju ministra, ako ne sede samo u kabinetima. Ili ne znam koja druga dužnost. Podvig je bolja reč od toga. To je kretanje i dizanje napred. Podiže se, podviže se, dvig. Ima lepa reč, dvig još. Dvig duha, dvig, dvig. To je recimo trening, ali trening može biti samo kao neka svrha za sebe. Igrači koji ne treniraju kao Zvezdini ne znaju da daju gol, ili ne treniraju da daju golove. A i Partizanovci nisu bolji. To je, dakle, nešto što treba vršiti, što treba raditi. To je kretanje, ali kretanje koje je dinamika. Čovjek kao biće podviga je biće koje od početka kada ga Bog stvorio, stavio ga u pokret. Nismo postojali. Bog reče, postali smo. Prvi čin je taj pokret Božje volje, Božje energije, Božeg dejstva i čovjek je postao pokret. Kretanje. I to je osnovna stvarnost ljudskog bića. Kad smo na Kosovu imali nestrašen 99. godine pa dalje, pa u Gnjilane došao ja predstavnik tadi Kartjenija, ne znam gde je bio, i tamo jadni Srbi od 18.000 Srba spalo je na par stotina, sad ih nema stotinak u Gnjilanu. Pričaju šta se u toku te nedelje, bio je Crnac, američki oficir, načelnik toga njihovoga, bio je Čeh kao civilni gradonačelnik, još je bio i ne znam koji, i Srbi govore, i sveštenici, i oni ljudi, šta se desilo, ovaj ubijen, onaj kinovak, ovaj opraškan, onaj prebijen, kuća spaljena, ovo, ono. Jadno su školu, kad je počela u septembru, preneli po šatore i bolnicu u ovavliju crkve, u Gnjilanu, velika stara crkva, kao u Vranju. Oni su bacali bombe na tu školu i na te bolnice. I sad kad su izneli, ovi kažu, onaj Crnac, oficir američki, šta je počinu, ne znam. Dobro, dobro, vi nama trebate na saradnju, idemo dalje. Ja kažem, gospodine, stanite. Ovde je osnovno pitanje života, a život znači kretanje. Mi nemamo slobodu kretanja, ali ima nama priča, idemo dalje. Gde ćemo dalje? Mi ne možemo da se krenemo, ubiće nas, kidnapuje, nestaće nas. Sa nama se tako ne razgovara, kaže gospodin. Da je bilo slobode, da je bila, bi mu rekao,
nek te nosi mutna marica, ustoj i otišao. Ali sam očuto. Dakle, kretanje je život, život je kretanje. I puste decu, nek se igraju. Oni ih malo vezuju, one pelene, one, kako se zove ono što omutavamo dete. Ovo je, ali ima posebno ono kad ga odzaviju, pa ga oni pleteno, pa je malo rastegljivo, one. Kako se zove, ne pelene, ono što ime su kao kajiše, da ćemo omutavali, sve jedno. Da mu se ne iskrive kost. Povoj, to su povoj, to je povoj, je sve cijela radnja, ali to je povoj. Dete treba da se kreće. Hiljade pokreta, ono, ako ga ne radiš to, kako majka uči dete? Od početka, drži ga i odozdo noge mu gurka. Gurka da ono počinje da se ostavlja nožice. Tako ga uči. I kako ga upoznaje? To mi je rekla jedna majka pred svojom čerkom koja je tek dobila dete. Nasloni mu obraz na obraz, tako ćete poznati. Danas, nažalost, uzimaju dete. A vidite kako je ova Srpkinja Jelena iz Drvara, kako je rodila dete, kako je život učinila. I hvala Bogu, jednoga Nikola je živ, zdrav, a ona je otputovala, velika žrtva. Dakle, kretanje je osnovna simbol života. Ovo je simbol realno života, dimenzija života, stvarno života. E to je podvig. Ali treba kretati se napred i naviše. Samo kretanje kao kretanje može biti besno, može biti vrćenje u krug. I kaže Sveti Atanasije, da je videći Adam, da može mimo Boga, protiv Boga, a naš dvoju štetu još nije shvatao, da kreće da radi, on je krenuo da razvija svoje sposobnosti. I nažalost, ono što mu je Bog dao kao neki korektiv, kao neku metu, kao neki cilj, dete, nemoj tamo tu da jedeš. Sve mu je bilo slobodno. Došao đavo pa mu šapuće, Bog zavidi. Da je on malo se potrudio, da je malo trenirao svoj mozak, svoju volju, svoju... Čekajte bre, što me stvarao kad je tako zavidan? Za ovo je sliko, zapravo servirao je Adamu svoju sliku, sebe. Bog zavidi naš, ako ti to pojedeš. Možda mu kaže, ja bar u svom životu sam tako, dok nisam to doživio, kaže, moram mangupe, jedan prevarante, bliže te ne vidim. Ko što jedan svetogorac, mučenik, pustio Bog da se bori sa telesnom strašću. Mlad čovjek pa se rvo, pa na kraju se pojavi đavo kao neka ženska i on pojuri da, da je udavi. Toliko mu dozvoljuju, kad je uhvatio, nestalo je đavo, a ruke mu ostale strašno smrdljive. Ko tvor kad se pojavi, gdje god prođe tvor. Dakle, nije samo dovoljno kretanje, nije dovoljno samo dvig, nego napred i naviše. E, zato je Bog orijentir čovjeka, Bog je cilj čovjeka. Ne zato što je Bog sebičan, nego što trebamo mi njemu, nego što on nama treba. Dakle, u tome je ljubav data kao glavna energija, kao glavno dejstvo, kao glavna aktivnost, kao glavna askisis na grčkom, to je upražnjavanje, ali opet ponavljam, ta reč je za mene ružna, neadekvatna, kao glavna funkcija ljudskog bića. Da je usmerimo tamo odakle dolazi svako dobro ljudskom biću. Kad je čovjek se od Boga prekinuo vezu, počela je proces smrti, kažu svodice. A prekinuti vezu znači lišiti one sile dodatne, to jest dopunske, bolje reći one osnovne koje vas je Bog stvorio i koja stalno treba da je čoveku dostupna i uvek sa strane Božja do čoveka, jer niko nije potpuno savršen, nije završen, blaženi siromašni duhom, jer je njihovo carstvo nebesko. Komunjari su svoje vreme govorili blaženi krteni, krtenčići, oni su blaženi, ali ništa ne shvataju, nego samo veruju. A u stvari, otac Justinije, to u jednoj knjizi da je jedan pogrešno naš Srbin protumačio, rekao, ovaj nije ništa shvatio. Čovjek koji osjeća veličinu svog duha, širinu, dimenzije, što je Matija rekao, recimo, kad smo mu govorili, ti hoćeš veliku sobima, meni je tesan svemir, ali mi govorite o velikoj maloj sobini, pa ti je malo slično govorio. I stalno hoće da se dopunjuje duhom Božim. E to su blaženi ljudi. Kao koji istinski voli, nikad mu nije dosta ljubavi. Kao neko Alapiju, kao ja, nikad mu nije dosta ljubavi. Ali se to pretvara posle upotreba u zloupotrebu. Nije svaka upotreba dobra. Treba upotreba sa svrhom, odnosno sa
onim ciljem koji je Bog dao, jest je Bogu blagosloveno, ali šta i koliko? Ili, ne znam, koristiti ruke, organe, ali zašto? Nož je, recimo, izuzetno dobro oruđe, ali nož biti tako vrlo opasan. Dakle, Bog je čovjeka snabdeo talentima, sposobnostima, darovima, silama, mogućnostima, snagama i on treba da ih razvije, ali postoji jedan orijentir, čovjek nije završeno i savršeno biće. U smislu nije još potpuno. I zato je Bog sve vreme otvoren prema čovjeku i javio se i daje. I zapovesti su neka vrsta orijentira. Pošto je govorio otac Pajsije, imaš dete u Avliji, pa meteš neku malo recimo ogradicu, nemoj, tamo je trnje, tamo je staklo, tamo je zmije. E to su veli zapovesti Božje. Može dete da ide, ali nije mu to sve, što kaže apostol Pavle, sve mi je slobodno, ali nije sve, a dobro. Čovjek je, dakle, u njemu založen dinamizam podviga, kretanja napred i naviše. Podvizanje, podvižništvo. Čovjek je podvižničko biće. A to znači, istovremeno, da biće koje treba, ajde upotrebi reč, kontroliše sebe, da meri sebe, da rasuđuje, da razmatra, jer je slobodno. Nije sve što mu je dato. Ako počneš mnogo da jedeš, ako počneš mnogo da piješ, ako počneš ne znam šta, sve postaje posle zloupotrebe. Još stari Grci koji su bili u proseku vrlo asketski narod, stoici recimo, filozofi, pa i Sokrat koji je bio ne stoik, ali je govorio uzen agan, ništa suvišno, ništa preterano, ništa mnogo. Postoji mera, mera je za čoveka. Ali naravno čovjek ima tendenciju, kako je Dostojevski govorio, da prestupa crtu. Zacrtano me donekle, on će da pređe. Je sloboda. Sloboda je jedna vrsta izazova. Ali nije da radi sve što sloboda izaziva. Ovo što danas vidimo u našoj civilizaciji, to što misle da je sloboda neograničena, nekontrolisana, a se jer na jadnoj deci strašno sveti. Vidite i pišu, čak i ti nesečni novinari pišu, a da ne govorim šta gledamo i slušamo, koliko je zlo među decom. Pre ne znam koliko vremena, mali od 3 godine čekit će mu ubio svoju sestricu. Ali to su roditelji krivi. Ja stalno govorim i u tvrdošu ovih dosadi, i onim zidovima i freskama, i kaluđerima, i najke gledajte decu. Neću sad pominjati, da je dovela jedna ono vršlja Boga, kažem, drži ga ili ga izneš napolje. Ako ga ja uzmem, Boga bi ću ga izdevetati, kaže. Ali to ne znači da ću ga isprebijati, da ću biti, nego ako mu pokažeš ljubav, pažnju, onda ta ljubav treba da bude nekako i ovo može, ovo ne može. Oduševio sam se kad jedan lekar, govorili su, ne treba srpski narod sve vreme kleveće koje kakve ovo naše đubre ovde. Što je bio ministar tu iz Sitnice, Daša Knežević, pa njegova turalička sekretarka, da je u Srbiji vlada teror nad decom, od toga je 40% terora verbalno, znači ne može ništa da kaže detu. Za ime Božje, onda mu nisi prijatelj. I jedan lekar je rekao, kad čekaj bre, idem autotovarom i dete poletim da precrčim. Zgrabim ga i odradim ga, znači to više ne može. Šta normalnije od toga? Ljubav Božja je uvek pedestička, a pedija je i pedesis. Ili, kako kažu na pravom srpskom, karanje, Bog kara, to nije kaštiga, ali može se prevesti kao kaštiga. Bog kara, naša majka govorila za nešto što ne volja, ne sme, kara se Boga. To je za nas bila svetinja. Ljuti se Boga, to kara se Boga. E, ljubav Božja nije sentimentalnost, povlađivanje, žuto je kao da imaš čir ispod i onda gladiš, mažeš od kože, treba pukne taj čir. Dokle ide ta ljubav Božja? Promisao Božja, koja nije uvijek po volji Božja, a jeste na dobro čovekovo. Ima neki čovek, snažan, mlad, čir, izvinete, na debelo meso. I neće da čuje na bilo kakvu operaciju, sečenje, svoje vreme, piše Jovan Damaskin to. I šta radi Bog? Taj čovek svoje glav, ovo mu počinje da truje organizam. A on kakav je plahovito, ako će da uđeše konja, ako on Arum. Znate li šta je Arum konj? Jogu nastali još gori, on recimo može da u crku da sagne glavu i izbaci noge, ode ti preko njega. Ja sam padao, ali ne zbog toga. I on će duđeš, nemoj, izbacit će te, neka. I on uđeš da to konja pojuri, konj se ga zabaci,
I on tak padne i udari preko ovdje i pukne čir. I evo spasenja od lude glave njegove. To je veliko onda maskin primjer promisla Bože koji nije bolji Bože, ali jeste spasenje čoveka. Vrlo, vrlo indikativa, vrlo ovako precizan jedan primjer. Dakle, ljubav nije hoću kako hoću. Jednostavno zašto? Zašto čovjeka volja, njegove snage, njegove energije potrebne su, ajde da kažemo, trening. A to znači upražnjavanje ili bolje reći, evo recimo meni su rekli, mora da šetam. Pod ludom glavom počele su noge da se bune i dobro imamo i porodično vene, ali šetnja. To znači upotreba i ne prosto stop po stop. To kaže lekar, ne, ne, mora zapravo isto ići na listovima, pa i gore. Dakle, vežbanje, funkcionisanje, upražnjavanje, ajde da kažem tu reč, kažem bi ako mi se ne dopada, podvizavanje. Treba se truditi, treba napredovati, treba. Kad je Vukarađić opisao, kad dođu ove čegrati kod majstora, bilo koga, prvo ima da nauči pranje, čišćenje, krpljenje i kuvanje, pa onda zanat. Ako to ne nauči, nema čovjeka od njega. Sjajno, u rečniku Vukovom kad nađete. Dakle, djecu treba učiti da rade poslove. I prave majke to rade. A dete nauči, ja sad to pitam nekad. Ume li ova mala da kuva, ima li kecelju? Ume li ovaj mali, recimo, da skuva čaj? Ako je teže skuvati kafu, ili recimo da opere lavabo. Ja izgibam mojim kaluđerima govor, do duše u onom tamo gdje dolaze svi ljudi. Prvo ja vam lavabo, ljudi Boži. Jer vi ne vidite to. A šta lakše nego uzeti ili donesu recimo šolje od čega kafe i samo ostave u onom lavabovu. Što niste to opravili? Pa ujutru ćemo recimo ili ne znam. Lenjost nije prijatelj čoveka. Lenjost je indolentnost. Lenjost je, a udiviše naša civilizacija lenjost. On nije lenj da se recimo kupa pere, gospođa Markovićka, Miloševićka je govorila jedno vreme imala oba prezimena, pa posle izbrisala ono. Hoće da budu gospoda, kaže, neće budu drugovi. Gospoda njome ko se dva put dnevno kupa, pa rekao, gospođa ima vremena za dva put dnevno kupanje. I u tome je poenta njene preporuke. Čoveka u biće podviga se razvija, raste, ali to treba da je usmereno. Ne nekom drugom cilju, ne radi nečega druga. Čovjek je najveći cilj, ali sam on kao sebi ne može biti sam sebi cilj. To je jednostavno kao istako savršenstvo. Njega kao savršenstvo, da, to je već početak dekadencije. Kao kad bi djetetu rekao, dobar si u 3 godine, u 5, u 7 godine, treba dalje. Postao bi kretenčić. Postao bi djete nerazvijeno i mentalno, i fizički, i. Zato je potrebna škola, zato je potrebno vaspitanje. Slovenska reč vaspitanje je u stvari i hranjenje, i raštjenje, i učenje. Hranjenje duševno, duhovno, umno, znanjem, inteligencijom i u isto vreme hranje telesno. To je rasto. I znate naša reč pita, koja je grčka, to je indoevropska reč, sa dva t, a Italijani pišu sa dva, ona z, pa čitaju c. A to je u stvari pita, pitanije, hranjenje. To je na fina jedno hleba ima ili ono što se stavi unutra, može biti slano, može biti slatko. To je pitanije, to je hranjenje čoveka. Ali je u isto vreme ima pitljivost, ljubopitljivost, pa tu to reči. Znači nešto što te interesuje, što počinje i duhovno hranjenje. Mnogo je važan jezik, mnogo je bogat jezik. I nemojte da olako, sad sam čuo da ne kažem ko je, super, nemoj prljati riječ post je, za ime Bože, zašto super? Rusi su uzeli giper, pošto oni čitaju kao G, nešto što je recimo giper prodavnica, kako se zove, supermarket, giper trgovina, a ništa ne znači više nego nad, nešto što je nad. Ili sad znam kakve se druge reči. Uvlače se ko epidemija, ko šuga, ko... Znate, treba uzeti reči, ne možemo, recimo, idem da čekiram kartu, da je proverim, da je potvrdim to, ajde, ušla ili sad znam, ili televizija, ili... Ali, toliko navaljuju te reči da je postalo smešno, da je postalo ružno. Kad je ovde, kad sam ja došao, jedan čovjek govorio posle nekog vremena, neću reći ni imen, selo, ni grad, ću reći Trebinje,
bio onaj paroški došao. Imali smo slavu. Prva u srpskom narodu slava grada. Ja mislim, probrašnje 92. da je bilo i ovo. I čovjek koji je govorio, ja kažem ovome paroškom, vidiš ti kakav u štoga komunistički jezik. Ćuti, kaže, važno da ipak slava preko se rešavala. Jezik koji je mrtav i tako vidite, su ljudi koji su formalizovani, koji ne mogu da sroče jednu rečenicu. Kad je Mati Paraskeva u Deviću govorila, ona je 68. napadnuta, razbijena je od glava, devojka je bez jedne ruke od rođenja. I onda je ona, patrijar, pošao u Deviću, zašao pred njega patrijar German, i onda je patrijar napisao Titu. I tad je bilo, tad je i Ćosić istupio u odbranu Kosova, ovaj Gerda Ćosić. Dobrica. Ali to je obično ništa nije ispunio. 68. su oni krenuli u to. Nije Milošić ni pokrenulo. To je samo izgovor. Nego su krenuli da se odsete, da se ne vraćamo na to. Podvig je usađen u prirodu čoveka. To je dinamika bića života. To je kretanje. Kinesis. Na grčkom. Kineza čitaju latini. Naši to ponavljaju kao da je to, recimo, ne znam, čujete u medicini mnogo, to je već ušlo, pošto je postao prevladajući taj latinski izgovor. Recimo, ja sam bio u opasnosti, bio pa i sada, da mi se četiri uda parališu. To se zove na grčkom tetraplegija. Četvoro paraliza. Oni zovu kvadriplegija, pola latinski, pola grčki. A u stvari je to, pa to ja bijem decu, da se ne bi od paralisale ruke. I šutiram loptu ponekada se noge ne parališu. Ali to nije samo svrha radi toga, pokreta radi pokreta, kao umetnost radi umetnosti. Kakve sve gluposti gledamo. Koliko mas medija, posebno televizija, posvećuje, kad gledamo, umora je sad neka glumica, pa gledate. Znate šta je govorio Sveti Ivan Zlatovski? Govorio ono što je mi jedan Rus, izbjeglica, 43. godine, pa je došao u Pariz, to je druga emigracija, uspoje da se nekako izvuče, i oni zovu latinski pozorište teatar, teatar. Kad je naš profesor glumac išao u Rusiju, teolog, pa se tamo sretno s jednim, kaže, profesor glumac, on kaže, ja to je artist, ja sam također glumac. Mislio da je to, on je inače naš ličan i to tu da. Dakle, ja kažem ovome Borisu Rusu, Srbi kažu pozorište, sjajno, kaže, to je pozorište, to je pozor i sramota. Pozorište je pozor. Pozor i sramota, ili zazor i sramota, pravo ime, ali dobro, potrebno je i pozorište, ali ko je? Ja sam glup i da kažem kod mom selu, kažu, odbi mi na glupost, ali nek ide svini Bogu, dostavimo njega. I šta hoću sad da kažem konkretno, evo pola sata je prošlo. I vi, i mi, i svako od nas, deca naročito, gledajte da budu pokret, život, rad. Ne samo rad, kad je govorio marksizam, rad, rad, rad je stvorio čovjeka, o treću s njim kaže, i upropastio ga. I što nije tako upropastio kao rad. Ne rad radi rada, kretanje radi kretanja, umetnost radi umetnosti, ne znam, nego postoji jedan viši cilj na koji je čovjek poslan, za koji je snabdeven. Čovjek je obdareno biće, nije džabu u evanđelju rečeno da imaju talenata. Dobio je 5, 3, 2, 1. I onaj koji je jedan, leština uzo zakopo. Gospod ga pita, što, pa ga znao sam ja da si ti čovjek ovaj, kako žanješ da nisi sejao i kupiš da nisi vejao, znaš kad se žito ranije vrlo pa se onda vejalo. A on kaže, zli i lenjivi slugo. Nije rekao samo len zli, a što ni znao drugima da umnoše, što nisu uključio sa drugima da to umnoše. Znači da se moglo umnožiti. To. Ima ljudi, se susretao sam i govorio, ja nisam ni za šta, ja ne mogu, ja sam neko čvornovito drvo, drvo, jedna njena drugarica je govorila. Tako, sad je završila medicinu i monahinja i sjajna je, rekao, znaš šta, ako ja uzmem čvornovito drvo, počnem da te deljam, onda ćeš ispraviti to tvoje čvornovito drvo. Naravno, ne bi to uradio, ali ja volim da pretim, I nema slučaja da deca ne shvate. Deca osete u glasu, osete u odnosu. Moj sinovac je bio mali, deda ga zvao Zlikovac. Samo se radu, ja sam Dekin Zikovac.
ono se to uglasuje. I ne znam šta je Nikolac. On je deli glas njemu adekvatan. Dakle, čovjek treba, evo sad je post. Post je taj podvig, podvižništvo, hajde da kažem askeza. Uzdržanje, ili kako je govorilo sa ženicim, savremeni jezgo, samokontrola. Čovjek, narod, nacija, država koja nema samokontrolu je tiranska. To je tipično za Amerikance, za sve Babilonije. Sve države, sad oni nama raspoređuju šta može, šta ne može. Ovo ne, evo, ne daju Clarka da svedoči ovome Karadžiću. Clark, koji je bio tamo prijatelj, zna sa terena mnogo čega. Ne, ne može on. Oni znaju kao što ovome Haradinaj, on je pobio sve glavne svedoke. I onaj koji je doveden, koji je znao, ne, radije ću ja u zatvor nego da svedočim. Će ga nestati. Familije su nestajale. Imam slučaj, ne mogu da detalja, postoji jedna jama u Metohiji koju je bačeno najverovatnije i otac naš ovaj iz Budisavaca. Stefan je Romonah i onaj učitelj i drugi Srbi, ali su bačeni šitari koji su i sarađivali sa Srbima i koji su štitili Srbe. Jama je duboka. Svi koji su o njoj govorili, nestali su. Ostala je jedna žena čime ne smemo ni da pomenemo. I ne smemo da kažemo ovim nesrećnicima. Jer smo im rekli, zato Radonjica jezero kod Dečana sela, to je selo Dečani, Varošica Dečani, četres je pobio Haradina i bacio to jezero. Kad smo rekli, nažalost, oni su to povadili, posle kad su tražili, nema više nigde. Govorili smo o bunaru u Avliji crkve u istoku. To je jedan prota imao kuću iskopo bunar, iako istok blizu izvora, istok je izvor ovaj, Drima. Taj bunar je posle počešće, ništa nije način, da su bacali u bunar. Govorili smo nesrećnome brigadiru, to je brigadni general engleski koji je bio za onoga Richarda gore na Filmskom gradu u Prištini, o logoru privatnom u Mateševu idući prema Orahovcu. Bio je privatni logor gde je jedan Srbin odveden iz Uroševca koji je bio sudija pa je spaso nekog brata kao sudija jednom šitaru lekaru. I onda su decu je ispratio ranije, on je došli su uveče, uzeli ga, strpali ga u gepek i vozili ga kako on opisivo i na kraju se ga otprilike tu na tome, to je Brežuljka sto, Kijeva put, Priština, Peć pa Kijevo, tu pa onda se ide u Mateševo pa se ide u Orahovac i Veliku Koču. I on je to sve opisio i tamo je video on to taj logor. I bio je 7 dana i onda je nekako dojavio to svom prijatelju šiptaru koji je dao, ne znam, 30.000 evra da ga izvuče, mu je spaso brata kao sudiju. Šta je sve video, to je strašno. Ali nije smeo da priča. Kad je došao u Gračanicu, mi smo pokazali jednom engleskom svešteniku, to je taj, ali neće dječe čovjek, jer treba dode kod dece, stiče ga osveta. Dakle, cilj je čoveka da se podvizava, da se hranom, mišlju, željama, naukama, poslovima. Inače, ako kreneš, nigde kraja nema. Evo, kažu za Putina, da je te, kako se zove sada, neke velike bogataše Ruse pritegao, po stvari sad napravi milionerima. Jer su oni našli drugi način neki. Nema šta što čovjek ne može zloupotrebiti. Ali to ne treba da ukida upotrebu. Nije tačno da je Bog nas pokleo, da nas je kaznio, da nas je ištite najpre carstvo Božje i pravdu njegova. Pravda njegova je to pravilo njegovo. Ta prava orijentacija, pravi stav. Sve ostalo će vam se pridodati. Nisu hrišćani neki slepci, neki ko što su pojedini ziloti, pojedini ovi mesečnici koji idu radio u raspon, gube ljubav, gube opštenje sa drugima. To sam govorio i našem bratu Artemiju. Ti se to može držiš prave vere, ali mi govorimo jedinstvo vere i zajednicu dok se izgubi se zajednicu. Sada ti je što se držiš prave vere, koja postaje onda ideologija, više nije vera. Vera koja nije na delu zajednici drugima. Džaba ti je ta vera. Dakle, jednostranost je sklonost čoveka da bude jednostran. Naša civilizacija, izrazito jednostrana civilizacija. Postalo je telo centar, nije više duša centar. Ako je duša, onda je i ona postala jednostrano izdvojeno, kao što su recimo guruji, kao što su razne, ne znam, vežbe, razne joge, razne, ne znam kakve sve ove
ili recimo trening radi treninga. Znate vi da sve to postaje devijacija. Sve što je preterano. Ali, da ne idem sad u detalje, i sportovi mogu biti tekako preteran, naročito grubi. Jedan naš Pavićević u Americi rođen, a sad nas je vođa divan čovjek u Dečane Pavićević, oni su kući. I on je otišao u taj američki fudbal. Mladić, sad se deformisao, postoje sveštenik, dobio je finu suprugu, uzor, popolsku čerku i petoro dece, ali kad je postao sveštenik, on je morao još da ide na to, jer je onaj organizam koji se razvio, inače će postati da truli, počeće da... I još uvek, ranije se penzionica, još uvek ostali su posljedice od te prenaglašenosti pojedinih mišića. Meni je prota jedan govorio, prota Aleksa Todorović, recimo crljamo, ako nemoj oče izvitoperit će se to tu. Što on starac zna o tome. Sve što ako bi recimo crljio nešto, mnogo može se, pogotovo u godinama kojima smo mi, ne valja mnogo recimo vežbe, masiranje, šta ja znam, treba kad nije normalno da se ne povrati. Ali kad je normalno da ne treba u tome pregoniti. Jednostavno treba čovjeka orijentisati u puti na jedan veći cilj, viši cilj. E to je podvižništvo. I zato služi post. Post je odličan sredstvo. Kad jedan sveštenik, to sam pričao više puta, u Valjevskom kraju, ulazu kafanova predivan čovjek, Đoka Kožić. A onda naši ljudi u kafani, čim su oni u kafani, oni su malo post. Opet, trebali postiti. A onda Đoka mirno kaže, neće vam više popoji govoriti o postu. A što, ne trebam postimo, nisam to rekao. Nego, rekao sam, neće popoji govorit ćemo lekari o postu. Svaki zna da treba čovjek da se u izvesnom smislu suzdržava, da se kontroliše to što rekao suženici. Samokontrola, a opet samokontrola treba da ima neki orijentir, neka viša, neka prosvećenost. Inače možda postati učitelj ili roditelj koji sve vreme samo kontroliše. Ja postajem dosadan mojim kaloženjima. I onda se posle moju nam izvine. Ali ja treba da mu kažem ono što sam pet puta rekao. Znate, čujete li kaloženju? Kaloženjice nisu tako nešto. Mnogo se mene valjao. Imam jezik, treba ga skratiti. Mnogo upotrebljavam jezik. I ko hoće da se spase od mnogo slovlja i prazno slovlja treba da prestane, ili makar da ga umanji. I to je također mudra izreka. Aktivizam čovjek, ja tako da kažem. Ali može i aktivizam postati sam sebi cilj. Recimo da gravi, da radi, da. I u stvari, time najčešće samo sebe eksponira. Jedan, opet neću reći ni imen, selo, hvalio se kako ne priznaju mi, ja mnogo radim u crkvi, ja gradim, ja kažem, istovremeno mnogo rušiš. Bolje da manje gradiš. Teofila Aleksandrijskog, početkom 5. veka, je govorio sveti Dijado, sveti Isidor Perusiot, veliki monah iskusni. Kaže, on je, ima maniju kamenja, samo da zida. Imate manastire, imate recimo, krene u zidin, dok zidaju i dok prave još nešto, kad se završi, onda postavi problemi. Jer su međuvremenu propušteni svi ostali problemi. Trebalo je ljude graditi, sebe graditi, ponekad se lišavati, ponekad se umeti doživeti poraz, velika stvar, i podneti hrabro, viteški, junački, bez nadimanja. Odat se Milijan jednom govorio, veliki duh, on ima njegovih 5-6 knjiga do sad prevedeno na srpski, pa je pozvao mitropolit Solunus, koji ima 250-300 sveštenika, da govori sveštenicima, iskusa duhovnik, koji ima manastir muški 80, a 120 ženski manastir izvan. Ajde nešto im već, on je govorio divno, braćo, treba da svaku dušu se staramo, da se žrtvujemo, da pomognemo, da se uzdiže, da ide napred. Ali kad sve uradimo, budemo spremni na poraz da bi Bog uspeo. Na neuspeh da bi Bog uspeo. Ja sam zadivio što sam preveo taj tekst. To je najlepše što sam čuo. Inače, što kaže Gospod, vi ste koji sejete, ušli ste, neko je drugi orao i sad sejete, ali nemojte čekati da vi žanjete. Gde će drugi? Treba raditi, ne da odmah vidiš rezultate i odmah počinješ, kaže i ovde sveti Maksim, odmah počinješ da misliš da su to tvoj uspes. Treba imati istovremeno smirenje. Smirenje nije da si šmokljan, da si neki defetista, da si neki, nego jednostavno čovjek trezve, čovjek koji zna meru svoju, koji zna i vidi. Pričao mi jedan mladić koji je bio komunista, odnosno mlad čovjek, komunista predratnik. A je onda odveden Karajlija u Jasenovac.
i naišli Nemci i kupe mlade ljude za rad u Nemačkoj. Tako je spasio Jasenovca. Bio je na severu Nemačke, uspe da prebegne u Norvešku i tamo se školuje. I kad se vratio, dobio je u Zagrebu, pa u Sarajevu, pa ga proganjali i nakon je došao u Beograd. Kaže on, obratio se veli, kad sam bio mlad komunista, sad sebe analiziram. Nikome nije prisiljavao, nikad nije bilo okolnosti da učine, a da ja nisam dodao jedno plus da pređem 50%. Nikada okolnosti nisu bile iznad 50%. Nego sam ja uvijek dodao i zato vidim da sam činio zlo. I hoću da se spovedim javno, ne samo u čošku, negde popu. I taj se tako ispovedio. To je redko, dakle, iskren čovek. Čovek koji je sebe shvatio, saznao sebe. E, tako i to. Čovek koliko ima grešaka, koliko puta gazimo po savesti svojoj, gazimo nju, a koliko puta po drugima. Dakle, treba se, ne treba se ustručati od uspeha, treba se kontrolisati. Treba imati da vidimo da sam sve dobro. Gospod je govorio i tu meru. Kad sve učinite, recite, učinili smo da smo bili dužni, mi smo sluge nepotrebne. To je ta mera smirenja. Podvig, dakle, nije samo cilj, ali podvig je bezuslovni uslov. Kaže Sveti Simeon i Bogoslov, ne spasava nas ni post, ni molitva, ni klečanje, ni bdenje, ni suze, ništa, nego oči Božije, videći nas u tom stanju, miluju nas i one nam daju blagodat. Ti pokazuješ predispoziciju, raspoloženje, ti pokazuješ, hoćete Gospoda. Hoću, evo, vidi se. Ali ne zato da pridobiješ. Čovjek obično misli, molim se, pa mi Bog ne daje nešto. Znači, tražiš platu, sad te Bog plati. Pričao je jedan bogomoljac, pa bogomoljac je bio molitvenik i tako, i onda je dobio blagodat. Ali počeo da gustira, počeo da uživa, počeo. I nestane mu. Preko 20 godina sam, kaže, gorko plakao da se vrati, nije se vraćala. Jer ga Bog kaznio zbog toga što je on je to ostvario, prisvojio, posvojio blagodat. Misleći, to je njegova zasluga. Ne znaš što je Bog sebi, što Bog zavidi, nego što ovo hoće da vas pita čoveka, da odgaji, da ga unapredi. Zato u molitvi istrajne, kaže apostol Pavle. Da kažem svoje malo iskustvo, kad sam ono bio skro vrat, pa sam se molio Svetom Vasilju, bili su teški dani, ono, i ja sam neka tu zmizra i sam rekao onome pomoćniku, saradniku, lekaru, persijancu, Keriju, našega Peška, nešto je Milan i Pešut i naš Iguma Sava terali da pravi zube, terali i nakon ja se dve nedelje sam išao tamo od Milana drž ne daj i pre koliko meseci vraćao se s Kosova Iguman jedan iz tamo Zubinog potoka mi dao nekoliko bidona rakije, jednu dam u ušću da čovjek da vodu, nemaju deviču vode, onaj što koristi, ne fabrika vode, to je glupa reč, nego što toči vodu, onu studeničku, odmenska voda, dao je 600 litara, a Ćubrad ova Euleksijovi na to nije dao da pronese, da deli, pa su svi pokazali neke alternativne puteve, da dode 600 litara vode manastiru. Toliko su ti humani ljudi, toliko su nam prijatelji. Njemu ostavio, ne znam, i donesem dva bidona po 5 litara u Beograd, bila je na Dubrovačka izložba. I kod Milana da prenoćim, Iguman došao radi izložbe. I ja kažem pred ljudima, tu kod Milana Pešuta, našeg čoveka, ljudi, kog sam ja, zahvalan čovek, evo vidite sada, dajem Milanu Pešutu i mom Igumanu Savi, uznaš zahvaliti se, su mi zube uradili, po bido rakije i u pridu po jednu vilicu. Jer držim u fioci. Oni mi došli u vilicu. Pridano je u fioci držaju. Mnogo sam deco ne valjao. Ne zahvalan. Šala je dobra, ali nije šala cilj sebi. Dakle, čovjek biće podviga, pokreta, radnje, aktivnosti, delatnosti, energije, ali postoji jedan kriterijum, postoji jedna mera, postoji jedan cilj, a to je Bog živi. Taj Bog se javio u temu, postoji čovjek. Otac Justin je govorio sa svom smelošću verujućeg monaha od mladosti, teologa, sveštenika, duhovnika. Šta će mi Bog koji nije došao u telo da zna kako je? Nek izvine. To je rekao jedan naš teolog u Americi. Gospodin Alak se nikome nije javio, neće se ni javiti nikada. Biće tamo žene, biće uživanje vina, pilav i žene velike očiju, a neće nigde biti gospodin Alaha. Kula je da misle će Alak da se javi, da će se nekome javiti. E pa nek izvine taj gospodin, ne zna kako je nama.
A Otac je s njim govorio, Bog koji je u telu izašao, koji je prošao sav naš život, sve do smrti, i iznutra izneo ljudsku prirodu. Pokazao da može i da je sposobna za to zašto je Bog naznačio. I to su pokazali sveti. Kažu pojedini biblisti da je lik svetog Stefana u delima apostolski veličanstveni kakav junak, dok je Hristos pokazivao slabost u Gecimani, upravo da pokaže da je istin čovjek. Stefan je, kako je govorio veličanstveno, vidi u nebo otvoreno. Oni ga kameno kaže, prosti im, Gospode, ne primi ovo za grijeh. Dakle, svetitelji koji su u nečemu prevazišli što je govorio i veća dela od ovih činiti što je o Hristos. Samo da pokažu istinito čoveka. Zato je Bog postao čovek da bi nas nama omogućio, ali tako da mi učestvujemo u tome. To je kao kad bi detetu malom uzeo, otvorio pa mu natrpao sve moguće vitamine i zatvorio i što dete neka raste. Ne može toga dete raste. Potrebno je hrana, potrebno je, ne treba sve da bude filtrirano. Ja recimo volim kupus, sigurno da su sve od kupusa ne, ili ne znam ovaj, pre neki dan sam brao odlično zelje. Ali ima ona recimo na rebra na zelju koja su, još i, možda se i ne skuva dobro, ili šta ja znam. Nikad ne volim kad mi pomoram da sve ono očiste, ostavite ono što je, one konce i ono, ili šta ja znam, od kruške na primjer, ili, dobro, da ne pričam sad o tome. Zašto? Zašto je potrebno da se organizam bavi s time? Nije sve utilitarno, nije sve dosta radi izvučeš koristi, izvučeš, znate. To postaje čivta, postaješ, treba nekad nešto i uraditi, bez ikakvog cilja i svrhe u smislu, ja ne mislim da se odmah platiš za ono. Zato idenje za Bogom, ljubav prema Bogu, nije koristoljubiva, nije naplativa, nije ni isplativa, da kažem iskreno, na običan način. Govorila mi je jedna monahinja, njena školska drugarica u medicini, a je to govorila, ja duhovnik je govorio njima, monahinjama, nemojte djeco iskati od Boga smirenje i ljubav. Poslat će Bog paralelno sa tim teška iskušenja, nećete izdržati. To su velike vrline i moraju biti praćene velikim merama obezbeđenja, tako da kažem. Jer je velika stvar i bolje ište ovako smirenje, molitvu, tako. Ali pravo smirenje i ljubav mora proći kroz iskušenje, jer mi nismo sposobni za to. I zato je potrebno da budemo spremni na to da budemo nesebične ljubavi. Bog na sve vreme delja, sve bi mi vreme hteli da bude to nama na korist. Apostol Pavle kaže, sve mi je slobodan, nije sve na korist. Na korist trajnu, nepropadljivu, bolje reći. Zato je put za Bogom nije lak. Pravoslavlje nije lako, nije luksus, nije, nego je put krsta. Idite kroz tesnim putem, kaže Gospod. Jer treba čovjek da se očisti, treba čovjek da se oslobodi, stalno se lepi, stalno se hvata za njega. Ali je to dostojno čovjeka. Pravi borac, pravi sportista, pravi, recimo, đak. Uvijek je spreman i na izvesne gubitke, promašaje, oštećenja, rane ako hoćete. Ali on ne zadržava se na tome. Ko nekoga voli, majka, evo ta mučenica, što je mučenica, junakinja, svetiteljka, ta Jelena. Ona je mogla da kaže, ja hoću da živim, pustit sa šta. Rekla je mužu, hoću da imam dete, od 27. ona se leči. Rak mozga. I nakon reka, prestanite, hoću dete, dogovori se s mužom, dobije dete i prestane za vreme toga lečenje. Napredovala bolest, pusti to. Rodi zdravo dete i posle 3 nedelje. Hvala Bogu. Zašto? Zašto? Imala pred svoj veći cilj, imala je i to dete, i to je veliki Boži cilj, a kamo li što ima Boga gore. A sad čeka, a ova recimo danas gramzivo, samo da živi što duže, produži život. Koji? Kakav? Druge strane, Evropa, ja kažem, koja Gospodo, koja? Ova Evropa sa Hagom? Ili Evropa koja sada nude Srbiji što pre datum, danas piše u politici, u rezoluciji koju spremaju i u isto vreme datum da počnu šiptari pregovore za ulazak u Evropu. To znači ima 5-6 država koje ne slažu se, pa sad oni bore da njih pridobiju, pošto nisu i priznali. Slovačka, Rumunija, Grčka. Ali to se vidi, to licemerje. Dakle, koja je Evropa? Koja je Amerika? Amerikanci su nam govorili, ima divnik Amerika i hvala Bogu, sve i više privlači pravoslavlje. I za radost našu Srbi su postali u posljednjoj
a možda 7 godina, 10 godina postali misionari ranije kod Srba, retko ko je prelazio. A sada naš Maksim je dobio nekoliko parohija čistih Amerikanaca, postali i prešavši. Mitropolit Amfilohije da sad priča, nema samo mučenih sredstava, dovoljno. Znate koliko po Južnoj Americi, doduše to su ogromne zemlje. A da vam kažem kako sam mu ja pakostio, kad smo se videli na Rutindan pre Avanđelodana. Rekao, ti si bio u Venecueli kad je ovaj Čavez dobio, ti si ga podržao, što je anti-amerikanac, da dobijemo izbore. Mnogo sam ja ne valjao. On je debelo kožac, njega to više. Dakle, hvala vam na strpljenju, evo, izvolite sad vremena za par pitanja, proto da damo ovaj, Boga mi, 50 minuta. A vi izvolite na par pitanja. Čovjek kao biće podviga, kao biće kretanja, radnje, aktivnosti, dinamike života pre svega. Život je veliki dar, život je radost. Nemojte ovo što imaju, pisao sam to i nesrećom Ćosiću, depresija zavladala, depresija. Svugde, otiđite u narod, nema u narod depresije. Srbi na Kosovu, bili smo sad naslali u Dečanima. Znate koliko ih je došlo? I došlo je 25 Albanaca, moj prijatelj od Amerikanca koji je postao pravoslavni, pa je profesor u Draču Bogosloviji, i Albanka. Pomozite mi reći Danilo, a otac me je Natan, Nejtan. I postali smo veliki prijatelji, već ima 4-5 godine. Njima sam govorio uveče, braćo Albanci, budućnost vašeg naroda je u pravoslavlju. Oni su već postali 30 i nešto posto, bilo je 17%. Znači, prelaze miliona, bilo ih je 17%, koliko je bilo na 3 miliona, 3 i nešto Albanaca. Budućnost, kad postane albanski narod, koji je, nažalost, 75% izdao svoju veru. Nije Skenderbeg, kao što zovu Srbice, su nazvali Skenderaj. Otac ga je dao kao taoca sultanove, ga nasilno obrezo i napravio otisno. Pobego je otuda i digo ustanak i borio se 1466. kao Georgije Kastriot. Majka mu je bila Srpka, je bila Albanac. I nije on Skender, nego on Georgije, Čorđe, ili Šinđon. On nije Šinđon, Sveti Jovan, Vladimir je Šinđon, Sveti Đon. On je Đon, ako ćete vi tako. Dakle, velika je budućnost i pravoslavlja u ovim zapadnim zemljama, bez velike kampanje, bez propagande, bez nametanja, bez unijačenja, bez... U Africi pravoslavlje se veoma razvija, samo blagodareći dobrovoljnim prilozima pojedinih Grka, pojedinih manastira, pojedinih eparhija, nema nikakve državne organizacije. A veliko širenje pravoslavlja. Pojas od roga Afrike tamo u Keniji, pa skroz ovamo do obale Slonovače, kroz sredinu, kore su muslimanske zemlje, i onda još dole na jugu, ta Tanzanija koja se graniči, ja mislim, sa ovom Južnoafričkom unijom, još tamo ne znam koja je zemlja. Dakle, ajte, izvolite, ja opet razvuko. Ima neko fino, lepo pitanje. Može i teško, grubo, ružno. Eno. Moram da se ustanem ili ovako? Ako ti hoćeš. Poštovanja, prvo. Da, ovako, zanima me da li se treba bojati ikonom u hrišćanstvu, da li je to nešto... Da li se treba? Da li se treba strah poštovanje prema ikonama, preveliko imati? Umereno prema svemu. Kad me pitao iz Novog Sada u toku rata jedan divan čovjek Rahovac, koji je okupio pomoć za decu našu, siročad, i pitao me baš o tome, ja sam mu rekao, kad se nađeš nad malim detetom, to ti je ljubav, to je strah Boži. To je svetinja, to je svetost. On je se zadivio i jeste, prema detetom ne možete da nemate strah opoštovanje. Ljubav, ja bih ga zagrizao ga, ujeo ga. Sluge Jove su tolika vole Jova da bi ga, kaže, bi su ga pojeli. I Sveti Zlatousto tumači kako je Hristos dao se nama da ga jedemo. Da ga jedemo, a jelo je najtešnja komunikacija. Ne da ga pojedemo, on je hleb nepotrošljivi. Koji daje i koji se daje. Koji se jede i nikad ne troši. Hleb je života. To je bilo drvo života u raju. Da je Adam to radio, ne bi mu trebalo još neko drvo tamo znanja, tobož znanja dobra i zla.
Dakle, potrebno je da kako s ljubavlju prema ikonama. Danas sam jednom malom rekao ovako se krsti. Ako ste vidio neki prota kojima je teško, da stave nego ovako se krsti, gospoda prota. A? Ili tamburicu, kada. Meti lepo na čelo, pa na grudi, na stomak. To je sila za Hrista. Utrobu djeve i onda Duh Sveti koji se rasprostire po celo svijetu na svaku dan. I te kako treba poštovanje. Ali čast koja se odaje ikoni, bilo od kakvog materijala, odaje se liku, bolje reći prvo liku. To je Sveti Vasilij u 4. veku rekao. Čast odavana liku prelazi na prvo lik. Zato je lik svetelja važan. Lik svetelja i ime njegovo koje nam stoji. Dakle, i te kako treba sa poštovanjem odavati se. Čovjek se vidi u svemu. Znate, gledam, recimo, da kažem ko, uzme pa mi sipa ovako vino. Moj otac bi ga ovako odrapio, tako je nemao, na. Ni stoci ne bi tako, nego lepo sa pažnjom ovako. Dakle, sve treba uneti čoveka, uneti srce, uneti volju, uneti ovaj pažnju, ljubav. Tu se vidi čovek. Sa koliko ljubavi služite druga, sa koliko ljubavi se ošte prema bilo čemu odnosite, prema učenju deco, to je svetinja. A ne samo ajde da otarasimo ili da znate, živi mi to da se čuje govor što kažu Vanjanci. Ajde, dobavimo samo ovakvu ponuzu. Tandelja, Voja Čarkić, znate ga, volio je da se šali, tako izvrto reči, tandara mandara, pa ne znam, vopra umesto pravo. I kad je sahranjivo ženu, malo majku ili tašto jednog lekara, on kaže, doktore, hoćemo li vopra ili tandara mandara? Kad je Voja došla na operaciju kod tog lekara, on kaže, Voja, hoćemo li vopra ili tandara mandara? Dakle, svemu treba pokazati ljubav prema ikoni, prema svetinji. To su sve pomoćna sredstva, to su prateći. Bog nije siromašan. Otac Justin je govorio, Bože, napolju je radio, Bože, kakve one insekti, pa mu se popenio na onaj sto, cveće okolo. On je živeo sve taj pravoslavni kosmizam, ljubav prema prirodi. I da odgovor na to malo proširim, i zašlo je u nesličnoj televiziji ovoga, da kažem, Tijanića, stoji majmun i piše gore naš predak, a ispod majmuna piše ima neke tajne veze. A kad otvorite slika, mlada žena, majka drži dete ovako u marambi i prišla ove kareze i majmun gleda, interesantno, vidi se samo glavica. Sad ovi su nešto režirali kao da majmun priča detetu ili dete, neki dječji glasovi, ne razume se. I oni sad to razvijaju, to je naš predak i ima neke tajne veze. Ja kažem, gospoda urednic ili glavni urednik, misleći na Tijanića, je očigledno govori o svojim precima i o svojim tajnim vezama, jer time u stvari propovjeda svoju religiju, pseudo religiju. Šta je čudno u tome što majmu gleda jedno mlado živo biće i on je neki otac, to vidi se. I šta je to čudno ako se zainteresovao? Preko ste vidjeli kako foka palo je neko dete od ovdje u vodu, gura ga njuškicom da gistera da se ne udavi. Ili masa drugih primjera. Neka kuja je primila lavića, odbacila majka i doji ih. Sveti mama je preživeo sisajući košute. I tako je bio još tete. Mama, i tako je nazvao mama, ne znam mu nime, ko se postradao za Hrista. I napisao jedan članak tekst, ne znam da će objaviti, neće, oni sigurno. Ima sigurno tajne veze, ali ima tajne veze što postoji jedan naš predak zajednički. Dakle, pogledajte majmunče, pogledajte kuće, pogledajte ptiče, pogledajte tele. Svako je čovekoliko, u svakom vidi stremlju ka čoveku. I jedan naš otac donese im prekada jedno kuće divno. Pogledajte, kaže, stvarno lična čoveka. Čovek, životinje su čovekolike, čovekočežnjive. One streme ka čoveku, a čovek streme ka Bogu. Tako je Bog udeći. Šta je tu čudno? Ali on je gospoda, hoće svoju. Znaš, to je predak. Budi Bog s nama. Ne znam da će izaći, ima to. Cijela priroda je badata u nas kao naš dom Boži. Otac Justin je govorio i u kakvom da je strašnom stanju svetu. U ovom i ovakvom svetu postoji spasenje, jer postoji spasitelj.
i Momčilo Nastasijević je govorio, to veća propast, to veća nada spasenja. I Matija je to, izvinite, od mene čuo i unao svoju pesmu, ali pod navodnicima. Matija me vrlo vešto da pribira, da sabira te delove. Ovaj, da. E, tako je, dakle, bit će pozvano, odgovorno, bit će ne centripetalno prema sebi, nego isto vreme centrifugalno. Izlazeći iz sebe, Bog je postao čovjek. A nije ispraznio sebe. Izišao nama u susret. U tome je velika sloboda i ljubav Božja. To govore oci, to je takozvani ekstatička ljubav. A Bog izlazi iz sebe da primi nas. I u tome je čudo Božje slobode. Božje ljubavi. On se nije uplašio. Ispraznio sebe. Ekeno se kaže apostol Pavle u poslanici Filipljanima. Da bi nas obogatio. Osiromašio radi nas. Ali ne radi sebe. Šta mu je falilo, šta mu mi možemo doprineti. Nego u tome ljubav Božja, da ljubav kad se deli, ona se umnožava, ona se ne umanjuje. To je jedna od retkih stvarnosti našeg sveta. Tako je i svako drugo dobro. Dajte, deco, dajte kaludjeri, kaludjerice, ako mi se dobijete. Ako ne dajete, ne, tišnete se za sebe i tako.